Ni Srbija nije pošteđena svetske pandemije, čitav svet se bori sa širenjem zaraze COVID-19. Šta naši sugrađani treba da znaju, reći će nam direktorka Doma zdravlja Gordana Gajević. Što se tiče zdravstvenog centra samog, mi smo u startu naše radno vreme prilagodili potrebama ovog trenutka. Znači, Dom zdravlja Aranđelovac radi od 7 do 18 časova, ambulante koje inače normalno rade. Ambulanta za febrilna stanje i respiratorne tegobe radi od 7 do 22 časa sada. Krenuli smo sa radom od 18. marta. Ambulanta je u samom startu radila u ambulanti Šamot. Umeđu vremenu smo se prema instrukcijama Ministarstva zdravlja i potrebama preselili u ovu zgradu ATD gde imamo podršku rendgene i laboratorije. Znači, ambulanta radi u zgradi ATD-a i radno vreme ambulante je od 7 do 22 časa. Svi sugrađani koji imaju neke tegobe što se tiče povišene temperature ili neke tegobe vezano za respiratorne infekcije mogu da se jave u ovu ambulantu od 7 časova do 22. Ambulanta radi i subotom i nedeljom. Rad ostalih službi Doma zdravlja je apsolutno prilagođen potrebama naših sugrađana. Pojačali smo rad kućnog lečenja i nege, tako da veći broj lekara i medicinskih sestara već radi na terenu za naše sugrađane koji su stariji od 65 godina, nevezano da li su pokretni ili ne. Laboratorijske analize za ove sugrađane se takođe uzimaju na samom terenu i apsolutno smo pokušali da odgovorimo potrebama naših sugrađana. Što se tiče pružanja zdravstvene zaštite. Što se tiče ostvarivanja prava iz zdravstvenog osiguranja u drugim službama, radno vreme i dečeg dispanzera je od 7 do, službe za zdravstvenu zaštitu dece je od 7 do 18 časova, zatim zdravstvene zaštite žene od 7 do 18 časova i rade u principu po režimu koje je propisalo Ministarstvo zdravlja. Znači, apelujem na naše sugrađane da ukoliko imaju bilo kakve tegobe što se tiče respiratornih infekcija ili febrilnog stanja, javljaju se isključivo u ambulantu koja je za to predviđena, a za sve ostalo javljaju se svojim izabranim lekarima koji su im i što se tiče telefonskih saveta i konsultacija na raspolaganju.